Ona je dolazila, dolazila i meni kaže par puta, kaže, sad sam u nekoj fazi, jebute, kaže, ja sedam, kaže, tako, ko luda nasta, ugaše televizor, ja kao gledam film. Jesi ti zlapila i leči se, ti normalna. Pa kaže, pustimo pičku materina, tako neke svoje faze. Kaže, na primer, gledala sam sve moguće filmove. Ne znam da li te godine, mislim da, kad je snimen taj film Ostrovo koje sam gledala 100 puta, čini mi se. Mnogo, mnogo, mnogo težak film, a 4 glumca, 5 imaju. Ali pouka... Ja sam kaže sad prešla na neke horore. Kake crne horore, liko životu, jedan horor film isto nije ostalo. Ne, ja volim, ne mogu, kaže, koji će ti kure to, šta će ti tegu nešto? Ne znam, kaže, šta mi je. I tu se ja malo zabrinem, znaš, ali nemam vremena sad, jebiga, kafana je to ono. I sad ja pričam sa njenim bivšim dečkom. On kaže, jebiga, kaže, ja sam joj isto rekao. Naravno, to je i njena mama zna. Ništa to nije niko shvatio, preozmio je to strašno, niti je to doprinjelo. Nažalost, njihovom kraju. Ne. Ali svaki blaži oblik, ja sam samo navela, eto neki zbog ljubavnih problema. Blaži oblik depresije. Da, bome. I sad je to nešto mene neko pitao, da li Milan ili gledala, ne znam ti, nisi bila tu. I ja sam sad rekao, daleko bilo, nisam ja pomislila da ćete to da ode tako daleko, mislim, nema nigde veze. Ali sam nju jer mi se iskreno poverila kad je meni rekla Anabela da ti voli, da se povlačiš u sebe, da nećeš nigde da izađeš, da gledaš filmove. Ne, ne, mi se nisak. Upravo to. Ja kažem, dete nije bolesno, depresija se ovako leči. Otklanja, bolje rečeno. Nemaš mi ni on načina jebote da izađeš iz toga. I svako od nas dođe u neku životnu fazu da ga nešto sjebe, da ima eto, taj period neki takav. Svi smo ga imali. Da li ljubav, da li nešto, ali obično je emocija. Svakog ujebe, u stvari. Emocija. I onda, znaš, osjećam tu neku bez veze. Ja nisam želala da se mešam, kad god sam htjela da se javim. Što ja sam rekla, svima je nelogično, mi jesmo ratovali. Nismo se svađali ti i ja. Kad krenu teške reči, da, svađali se Sloba i ja, ti i ja zbog Slobe. Kiju ja nisam branila, jer je meni, ako ćemo realno, ja sam to rekla, samo ne znam da su uopšte pisali o tome, čak sam rekla, i u drugo se ne znam, ako se sećaš, kad bi birala sada, a da sve drugo zaboravim, osobe, dve osobe stoje, i upoznala sam Lunu, upoznala sam Kiju, uvek ću se odlučiti za Lunu, jer si iskrenija. I stalo sam ti govorila da si budala, na uštrb svoje štete od iskrenosti. Ja skačem na tebe za onaj duet i kažeš da, ti mene mrziš. Dobro, ajde, mrzim. A nemam razloga, Luna, niti da ti pezi. Mene ne zanimaju. Ni Anabeli, ni fanovi. Ja mislim da će ova žena pobediti. Cela nacija se na nju sažalila. I treba da pobedi. Tako je. I treba da pobedi. Ili, da li sve jedno, ili ona, ili Gagi. Gagi ne razume. Marko ili mama, ne. Tako je. Marko ima kogod. Neka, nema veze, tvoji su. Pogotovo sad. Pogotovo sad. Zato je dobro, ti se ne takmičiš. Sve je to kako treba. Gagi je zaradio pare, svi ćete stati na noge, generalno. Prvo, finansijski, kad si siguran, znači, jebi ga, drugačije se osjeća se, drugačije funkcioniše. Možda i njemu treba da reši svoj status, da li ima stan, nema stan, ima svoje, konačno. Sve ovo što prolazite vi kroz to, sve i da radi namerno za dobrobit vašeg sutra, a to nekome liči da se on igra realitija s tobom, pa neka misle, nek to bude sve tako. A nek ostvari svoje ciljeve, bit će srećniji, opušteniji, a ti kroz to moraš prvi put u životu da promeniš sve iz temelja. A ti to možeš, ajde ne možeš, da si ti glupa. Ja slušam tu komentare, folira, laže, glumi, ovo ono. Ko što i za mene govore svašto, pa ja sam najgora, neka sam volim kurac. Za svakoga, ali te molim. Stisni i muda, i jaje, i zube, sve što imaš, zadnji atom snage. Moraš. Pritom, njih dvoje kad se mešaju, ćuti. Onaj put kad si ustala i rekla, šta ti nemoj, što ga diraš?
gotovo. Haos. Čuti. I lepo daj do znanja. I jednom, i drugom, i trećem. Ljudi, zaboravite me. Za ovo vreme dok sam ovde, ne želim da se mešam. Najbolje, gotovo. Tvoja tema je samo Marko i ti. Tvoj cilj je upravo samo ta ljubav. Mi je da reći, ja sam zbog toga ušla. Tako je. Ti razumiješ da sam ja sve ostavila na štetu sebe, da mi se svi odreklo, niko nije znao. Ovdje sam priznala da sam lagala, da sam pomirila s njim. Sve sam uradila, jebate, uvukla sam majku ovdje u reality, da bi bila sa njim. Tako je. Sve sam samo njime zanimalo ništa, ženo. Ja pišem, šefici, samo mi vedi ženo. Ne mogu ni dan, duže, ništa. Sve sam ja to probala. Znači, ne možeš da držiš prvo bez njega, drugo ne možeš da vidiš ono što gledaš, da to ode dalje. Otišlo bi, ali ne bi otišlo, veruj mi, u emotivnom smislu nekom, nego bi to je. A možda je to i namjerno uradio da bi ti došla. To je nebitna tema. Nebitno mi je to, veruj mi. Poenta svega da i onda je bio sam, onda u čošku da je sedao i ja ne bi mogla. Ja sam tek ta shvatila da ja ne mogu bez njega da funkcionišem napolju. Jebi ga. To ti je tako, pogotovo. Drugačije funkcioniš u veze koje se spoje na polju, koje počnu od toga, kako si, ajmo na piće, ajmo sutra u biskup, postepeno. Drugačije kad se smoš u realitu. U realitu se odmah vežeš za nekog, jer odmah s tim nekim živiš, spavaš, kakiš, piškiš, jedeš. Odmah ste u braku, razumeš? Ama budiš se i dišeš, bre, slobodo pored nekog, bre, živiš život, bre, ljudi. Vi bi se davno, okej, u svakoj vezi ima, raskidan, ali vi... Ne može ti jedno bez drugo upamiti. Znaš kada bi ti se on javio posle mjeseci i pol, boli bi ga baš kurac? Naravno, ja sam i mislila da ga boli. Veruj mi, ja sam bila ubeđena ono kakvi ide on. Meni pričali, tu moj najbolji drug mi kaže, veruj mi, nije. Ja sam muško, znam, nije te zaboravio. Kažem, si normalna, bre, on tamo na Koponiku, ko zna šta radi. Sve je to sranje. O, tebe, pazi, ja te samo molim, u kratkim crtama, znači, prihvati sve... Uslove neće on biti sada više grub. Svestan je da je preterao, to je priznao. Možda je način pregrub. Jeste pregrub, sam je rekao. Na odgovor. Znači ti ćeš lepo sada za sve gluposti. Neće on tražiti ne znam šta. Šta god da god pristaje na sve. Molim te, pod broj jedan. Sve da pobediš. Jer vidi, ono što treba da rešite osnovno, da ne bi bilo više problema. Kad je tvoj posao u pitanju? Ako se stekne poverenje i toliko se volite, svako svoj posao treba da radi, aman, ljudi, ali to mora vremena da prođe. Da. To će biti teško, tu će tek biti, jer ti moraš da imaš apsolutnu slobodu u svom poslu, on apsolutnu slobodu u svom poslu. Ako, što je bilo sad šteta da ti ne nastaviš da se baviš onim čime si krenulo. Naravno. To tebe hoće. Meni samo treba malo odmora. Tebe odmora. Ali prvo... Da bi mogla da radim to dobro, moram da malo dođem sve. Povuci se, iskuliraj, ozdravi u smislu snage, energije, glave, života. Okrepi organizam, idite u pičku, materiju, ne znam gde ćete da idete. Znači, ne odvajajte se, to je poenta. Daleko od svih, ali kad prođe ovo sranje ovde. Zato budi spremna. I onda lepo, kad to sve legne na svoje mesto... Pa vidi dalje, možda šta, ako te zaprosi, onda zaboravim, ja ne znači, da radiš svoj posao. Sve on to htio da uradi. Da uradit će opet. Ma nema, da je džabe. Pa jebemo, mater, nemoj da razmišljaš negativno. Neću. Moraš da imaš pozitivno razmišljanje, sve, nikako, znaš šta, moja pokojna mama je govorila, a to Anabela dobro razume, jer to je Valjevo, to ti isti kraj. Kako se sreća, tako se i nesreća priziva. Nemoj da razmišljaš negativno, jebemo, mater. Jer nada posljednje umire, ali ne lažna nada, nije ovo bez osnove, Luna. Ja nisam verovala da je to tolika emocija. Ovo je maska, ovo je cilj, znači on je držati svojih principa i zbog realita. Ima pravo. Ja samo pomislim, ko zna kako bi se ja ponašala da je on mene nešto slagao. Ne bi ga ostavila, to je sigurno, ali ko zna kakav bi bila. Srce, prvo pesmo koje sada izdači, razvalit ćeš, nisi ni svesna. Koja pesma? Napolju. Prva koja bude ti sad izdači. Zato što imam već pesma. Eto vidiš. Kako je dobra. Znači, razvalit ćeš, posle ovo pucaj, ovo, ubit ćeš i Boga i narod. Zapamite. Vodiš me na večeru. Na večeru. Ma šta daš ti hvala, bre, jebote. Paš ti mi onako, mislim,
počelo je, tela sam samo da mi gledaš u šolju, ali smo malo otišle. Jebo šolju, možemo da se razonodimo sa šoljom i da pričamo, nije bitno. Moram da idem u WC, mogu mi se kad te molim, znači, nemoj, ne odustaj. Ajde, poslušaj me jednom u životu. Ja bi govno sad pojela, eto. Zbog ljubavi, pod broj jedan, pod broj dva, izgledit će se odnose bre i njih i svega. Pusti, sad je ovde ko će koga, šta koga, sve se istresa. Napolju će to kad sve legne i Ana Belić će se smiriti. Napolju je lako, napolju je svako na svom mestu, u svom domu, sa svojima, razumeš? I niko nikom ne smeta. Niko nikom ne mora da gleda, trpi, ja lako, nikome ja ne tražim da se na silu voli, ljubi, druži, nikom. Nisam joj to ni tražila ni sad kad smo mi bili napolju. Kakad sam na silu. Ali meni je... I molim te, stvarno, veruj mi. Imaj poverenja, nijedne sekunde ko ne bi se. Nikakav ja interes, nemam li ništa. Ništa, šta imam ja? Hvala ti. Šta mi se zahvaljaš? Svi hvala ja.